Pozdrav svima ljudi, Muđa ovdje. I ljudi, dobrodošli u novi klip. I ljudi moji, kao što možete da vidite, danas smo tu u GTA 5 i cepamo roleplay. I ljudi moji, danas u ovoj epizodi ćemo budžiti još neki auto. Pošto primijetio sam da kada budžim auta, to stvarno podržiti, stvarno vam se sviđa. Tako odlučio sam u roleplayu da pre nego što eto krenemo sa tim live-ovima u septembru i sve, da krenemo lepo sa nekim buđenjem automobila i sve to. Tako da ljudi moji, sada idemo da buđimo neke aute i da vidimo kako će da izgledaju. U prošloj epizodi, ljudi moji, koji smo baš auto buđili? Da nije možda ova M3-ka, ja mislim da smo nju buđili u prošloj epizodi i kao što možete da vidite, ona izgleda brutalno. Samo ne znam zašto ovaj deo mi se ne sviđa nikako, vidite ovo. Znači taj deo mi se nikako ne sviđa, ali ono, morat ćemo nekako to da sredimo, to sa strane, da bude malo veće, da mu ide uz njega, ovako inače izgleda brutalno. Gotovo pozadi ovaj branik izgleda do jaja. Danas sam razmišljao da buđim jedan od mojih omiljenih automobila današnjice, a to je BMW 7-ica, kao što možete da vidite. Ovaj auto izgleda neverovatno, prelep je, ima laserske farove i ono, 7-ica, brate, šta možete da očekujete od 7-ice, sem bukvalno ono, pazite, 760 long i, znači ovo vam je long verzija. Mada nekako mi ne liči pozadi da je long, long ima malo više prostora, ima one displejeve i sve, ali dobro, izgleda dobro. Tako da, sad ćemo prvo njega da nabuđimo i da vidimo kako će on izgleda. Tako da, ajmo da sednemo i da cepamo, da odemo da ga buđimo. Ok, ljudi moji, evo ga, naš prelepi BMW, ajmo se spustimo ovdje, sviđa mi se nova lokacija naše kuće. I eto, kao što možete vidjeti, farovi mu rade, perfektno, i pozadi ove što paljke poletao. Znači ovo izgleda toliko dobro, znači, ju bože, ovo predobro izgleda. Tako da, ajmo da idemo mi ovdje pozadi i da, trebao sam prvo do banke da odem, ajmo prvo da odem do banke, pošto još uvijek nisam dao, nažalost, nisam imao vremena i ono, nisam dao rolove ovima sa Discorda što se tiče našeg roleplaya, tako da ja ću sada da uzmem pare, da prebacim to na porodicu i sve, i također da dam rolove ovima sa Discorda da mogu da vas prihvate u porodicu ovdje u gameu. Tako da samo se u gameu javite ljudima koji su zaduženi za to i javite se također na Discordu i možete da uđete u porodicu. Tako da, evo, ja ću sada uzmem. Pre svega morat ću da replenišem balance nekih 1.200.000 u banku da stavim ovako, da mogu sada da platim kuću, pošto ja kuću ne mogu da platim, verujem ili ne. Kada idem ovdje i uđem u banku, payment home, hoću da platim za narednih 12 dana. Nisam mogu da platim, nisam imao para, ali sada smo platili, tako da 21 dan, mirni smo. I to je to sad u inventaru. Imam sve što mi je potrebno, koliko ja vidim. End date, morat ću to da pazim, 18 dana mi je za vozila i za sve ove licence. Tako da, to moramo da pazimo isto da mi ne istekne, tablice i sve. Tako da, okej, ovo za sad super. Sad ćemo da idemo da buđimo naš BMW 760Li. Tako da, ajmo polako. Samo da vidim gdje je za buđenje. Ovdje je beše za buđenje najbolje. Ok, ajmo da sanemo sad ovdje i da vidimo kako možemo da ga nabuđimo. Ok, znači pre svega imamo... imamo wheels. A pa dobro, nema puno stvari ovdje da se buđi. Wheels jedino što možemo da mu menjamo. Da stavimo neke druge, mada BMW su mi bolji. Color of wheels, to ne možemo menjati, to su BMW. Xenoni. Stavimo Xenon ovako. To je to. To ćemo buy. Ovako, turbo jedino. Malo jače da ide. To ćemo buy. Tinting, da, da mu stavimo crne ove stakla. Da se ništa ne vidi napred ni nazad nigde. Tako da, uzet ćemo to. Onda color, pazite, crna je crna, jevi ga, znate, crnu ćemo da uzmemo. Additional color, aha, ovo je sad kako će da presijava, pa nešto u smislu, ne znam, ovako nešto da presijava, a, ovo mi se sviđa, čekaj, malo da presijava, ovako, da bude neka onako čudna. Cover, sad simple, black, čekaj,
stock, ne? Nego kako da bude? Matiran, brate, vidi ga matiran. Kakav je matiran, ju, kako dobro izgleda, a? Metal, ne. Chrome, ne. Ne, definitivno perla, brate. Perla ili matiran? Perla mi je nekako bolje. Perlu ću. I ovo ništa ispod, to je to. Okej. Successfully installed the tuning. Ajmo da izađemo. I idemo polako. Još svi begaju da me ne udare zato što fazon ovaj auto je ono mazga za sve ove ovdje. Vidite ovo. Kako ludo izgleda. Jao bože, kako mi se sviđa. Ovo je, ovo je strašno koliko dobro ovo izgleda. Ali stvarno, pogledajte ovo. S ovim staklima i sve. Ma de, ovaj mali vidi ga kikirez, brat. Ja šta je sedmica. Nisam znao baš 100%. I šta mi ostavim auto ovdje. I da uđemo u garažu. Pazi što se neko parkirao motorom ovdje, what the fuck? What the fuck, neko se parkirao motorom ovdje? Okej. Okej, stigli smo ovdje. Ajmo da vidimo koji auto još da buđemo. Prvamo ovog BMW-a, ovog i8-a. Ja mislim da je on dobar za buđenje. I možda da prvamo čak ove kockice, ove stare. Da prvamo ovu trojku. Ovu trojku ovdje. Ona je stara trojka. Jo, zašto sam seo nazad, molim te. Tj. Ne, ovo je petica, brate, what the fuck. Ajde prvamo peticu. Da. Ima malo benzina, ali može da radi. Okej, ovaj vajda čeka sljedeći u redu, tako da morat ćemo da sačekamo njih. Da oni završe buđenje, pa tek onda mi. Dok čekamo, htio sam nešto da vas pitam. Znači, imate ove car subscriptions. Možete da plaćate, bukvalno da vozite neki unikatan auto iz njihovog asortimana. Znači, imamo BMW M8. Imamo Mercedes S63, imamo 760 Li, ali ovo je neki noviji, ovo je najnoviji. Imamo Huracana, Performante, imamo Continental, imamo McLarena, znači možemo bilo koje do auto da kupimo na dve nedelje za 15 grand, to je za 20 grand coina, sad neki su skuplji, neki jeftini. Ako želite da vidite neki od ovih auta, napišite mi u komentaru koji, naprimjer Bugatti Chiron, brate, pogledaj. Znači prelepo. Tako, ako želite vidite neki od ovih auta, napišite mi obavezno u komentaru. Ok, stigli smo. Silencer. Ajmo da imamo šta kaže Silencer. Šta je to? Pozadi ovdje. Aha, kakav će da bude? Pa stavit ćemo mu dva. Dva su bolje. Stavit ćemo to. E sad, film je malo bolje. Film je malo bolje, je vidio. Nešto u ovom fazonu. Ili možda, ne znam. Idu ove. Ove su mi dobre. Color of wheel. Neću, ne, crne mogu da budu. Xenoni. Znači stavimo Xenone. Ovo je baš stara petica, tako da baš je čudna. Ovo je turbo, baš je jeftin turbo za nju. Tinting. Ćemo stavimo tint. Ovako, na najjače. Color. Ćemo stavimo crn, ovako. Additional color. Ček sam da i... Šta može da bude? E da, coverage. Matirana crna. Ne, nikako. Perla. Najbolja perla. To je to. I backlighting. Da im stavimo kao... Nešto kao plavo. Ili belo. A ne treba, nećemo to. To je to, završili smo. Ajmo da izađemo. Ajmo ovako, i to je to. Vidi ga, brate, petica, znači kida. Šta to što nema neki ono, ovi džavoli za nju. Mada možda nemaju trenutno u šopu, možda puta u šopu kasnije, pa onda možemo da stavimo nešto, ali ovako vidi je, brate, 10 puta volja. Inače, ovakva auta će budu bukvalno uvek kako pucketa ovaj auspuh. Pazi ovo. What the fuck? Ovaj prolet. Pazi kako pucketa auspuh. Uff. Kako je ovo? Čim pustim, odmah puca.
U svakom slučaju, znači čim mi uradimo, kako se zove, čim sedimo sve za server da vi ulazite u porodicu i to, svi ćete da vozite, znači kao početnici, svi ćete da vozite ova auto, znači ove petice stare, pa onda ćete idete na trojke M i onda ćete da pređete na M petice i onda ćete da stignete do sedmice, znači to ćemo sve da kupimo dodatno. Za sad to je to. Ovo su dva auta koja smo danas buđili, znači sedmica i petica, tako da eto. U sljedećoj epizodi kažite mi šta hoćete da kupim i da buđim dalje. Ja vam se zahvaljujem puno što ste gledali ovo, tako da hvala vam i vidimo se u nekom od sljedećih videa. Veliki pozdrav, budite zdravi i pravi i pa. Peace.